U životu Ninja dođe vreme kada on ili ona moraju da izaberu. Između puta koji bi drugi želeli da on krene. I puta kojim bi želelo da krene njihovo srce. Karai je odhranio sekač. Sekač je naučio ninđici. I ona mu još uvek služi. Ali ima nešto kod Karai što se razlikuje. Ona nije kao sekač. I zbog toga Karai će morati da izabere između sekača i sopstvenog osjećaja za čast. Samo se nadam da će da napravi pravi izbor. Zvali ste me, gospodaru. I jesam. Moj oporavak je konačno pri kraju. Crvi su obavili svoj posao. Napokon je došlo vreme za moje uskrsnuće. Kako zapovedate, gospodaru? I tako ću da stojim pred svetom. Pred porođem. Ali nemamo vremena za gubljenje. Utromi koji su me gonili i njihovi prokleti čuvari su možda otišli, ali vratit će se u mnogo većem broju. Moramo da budemo spremni. Nažalost, gospodaru moj, mi nismo spremni. Šta? Mnogo naših sledbenika je uništeno u beskorisnom ratu za kontrolu nad Njujorkom. Da, Karai. Ali nedostatak u broju ćemo nadoknaditi sa snagom i odanošću. Gospodaru, lepo vas je videti ponovo u akciji. I ako mi dozvolite, voleo bih da vam pokažem na čemu smo radili. Prvo, gospodaru Sekač, imam mali poklon za dobrodošlicu. Nadam se da ćete uživati u njemu. Mogu li još jednom da vam predstavim Baxtera Stockmana? Ovo je Baxter Stockman. Smršao si. Naravno da sam ja. Pogledaj oko sebe. Misliš li da bi ova oprema postojala bez moje genijalnosti? Ovi imbecili koji rade za tebe razumeju se u tehnologiju kao amebe. Bio si veoma nevaljao, Stockman, što si me izdao nekoliko puta. Trebao si da odustaneš još dok si imao glavu. Samo se ti smej, Sekaču. Da nije mene, tvoja tehnologija ne bi napredovala. Jedna od najvećih koristi je to što imamo Baxtera Stockmana. Dozvoli mi da ti demonstriram kako je ovaj dobar doktor bio podstaknut da da toliko informacija. Gospodaru, gde je ovde čast? Ova mizerija bi trebalo da se završi, a ne da se nastavi. Kako se usuđuješ da me ispituješ, Karai? Stockman je savršen primjer što se dešava s onim koji me izdaju. Je li to jasno? Da, gospodaru. Savršen primjer. Sad ako mogu da vam pokažem vašu novu vojsku. Ovo je naše najnovije i najsmrtonosnije oružje za uništavanje. Stopalo mašine. Kao što znaš, utromsko exo-odelo poseduje neverovatnu snagu i izdržljivost. Ovih 9 stopalo mašina su unapređena androidska tehnologija bazirana na exo-odelima i usavršena sa oružjem. Iz ovog komandnog centra može potpuno da kontrolišete njima. 9? Zašto samo 9? Pa, ove stopalo mašine su napravljene oko utromskog biočipa koji mi nismo u mogućnosti da napravimo ili kopiramo. Uspeli smo da povratimo samo 9 takvih biočipova iz onoga što su utromi ostavili za sobom. Ali 9 nam je potpuno dovoljno. Niko nema ovako oružje. Kad završimo, ova 2 će biti savršena za reprodukciju predsjednika Sjedinjenih Američkih Država i premijera Engleske. A mislim da ćete u ovom stvarno uživati, gospodaru. Ah.
saranje. Savršenje. Stigli smo, moj gospodaru. Dobro, ajde da isprobamo ove nove stopalo mašine. Pošalji ovog da uhvati kornjače. Nađi njihovo skrovište i uništi ih jednom zauvek. Zašto si stao? Ha? Triceratonac! Nemoguće! Triceratonac? Ovde? Ne misliš da je u pitanju invazija, zar ne? Neprijatelj, ja primećen! Neprijatelj! Neprijatelj! Patnut! Šta ovo je priča? Federacijski! To je zbog vazduha. Njegova maska za disanje je oštećena. On udiše naš vazduh, što utiče na njegov mozak. Planeta Triceratonaca ima atmosferu od nitrogena i sumpora, sećaš se? Od naše kiseonika počinje da bunca. Zapovednici, konjica, X4593, avgust, dužnost, zapovednici. Mislim da on misli da smo mi neki triceratonski oficiri ili tako nešto. Šta ćemo da radimo? Ništa što bi dovelo do toga da nas ova rugoba iscepa na komadiće. Vojniče, izveštaj o situaciji. Misija mora da se završi, zapovedniče. A koja je to misija, vojniče? Moramo da uhvatimo Fugetoida bez obzira na cenu. Zapovedniče, moj odred je jurio metu kada je uhvaćen u energetsko emitovanje i prebačen na koordinate koje nisu poznate ovom vojniku. Pucaj! Federacijske snage su također jurile Fugetoida i u najvećoj borbi odvojili su me od moje jedinice. Naciljan sam, nisam uhvaćen, nisam mogao da ponovo se povežem sa svojim odredom. Ostao sam bez oružja. Tražim dozvolu da se uništim za sramno neuspelu misiju, zapovedniče. Šta? Čekaj, stani, ne, mislim, misija Fugetoid je bila uspešna. Da, ti treba da sebi daš komandu za tehnike preživljavanja. Da, zapovedniče. Hvala, zapovedniče. Ovaj jadnik udiše otrov. Možda mogu da napravim privremeni uređaj za disanje od rezervoara za nitrogensko gorivo od naših sanki. Hej, stani, jesi poludeo? Ako se rogatom razbistri um, može da shvati da smo mi neprijatelji i dobriše pot sa nama. Ali ne možemo da mu okrenemo leđa kad mu je potrebna pomoć. To je jednostavno pogrešno. Dođi, pusti da ti zakačim ovo, veliki. Dobro, ne znam koliko će ovo da pomogne, ali sada bi trebalo malo lakše da dišeš. Zapovedniče, hvala. Sinovi moji. Učitelju Splinter, jesi li dobro? Uljez u našoj jazbini. Napao me. Morate da me vratite. Odbranite našu kuću. Odbranite. Učitelju Splinter! Sensei! Teško je povređen. I jedva diše. I hladan je. Šta da radimo? Uradit ćemo ono što nam je rekao. Idemo nazad u jazbinu i... Ima da isprebijam onog kogod da je uradio ovo učitelju Splinteru. Šta ćemo sa njim? Ne možemo samo da ga ostavimo ovde. Onda ga povedi. Hajdemo. Vojniče, za nama! Razumem.
Splinter? Pusti ga, odmah. Učitelju Splinter, šta je ovo? Šta se dešava? Sada ste gotovi, mišićavi glupani. Ne možete da imate dva učitelja Splintera na istom mestu. Sve ćete upropastiti. Odbij, Stockman. Pokušaj da nateraš kornjače da napadnu pacova. Optuži ga da je on varalica. To, on me napao. Uništite ga. Ne, sinovi moji, on je varalica. Morate da mi verujete. Pustite ga. Šta kažeš? A kornjače se neće primiti na tako očiglednu smicalicu. Uništi ih odmah, dok je još prisutan element iznenađenja. Da, gospodaru. Čuli ste gospodara sekača. Aktivirajte stopalo mašine za proceduru za ubijanje. Pomognemo. Da, ali kojem? Han, postajem nestrpljiv. Dokrajčite ih. Odmah. Počni napad sa svim snagama. Učitelju Splinter! E, možda je vreme da pošaljemo pojačanje. Ha? Vojniče, uništi neprijatelja. Razumem. Za Republiku! Ne, smiri se, vojniče. Misija je završena. Definitivno završena. Ono što bi ja volio da znamo, dakle dolazi Robo Splinter i koga je poslao? Nije važno, kogo da je. Neću da sedim mirno dok oni koriste moj lik za napad na moju porodicu. Moramo odmah da uzvratim udarac. Nikad ga nisam video tako ljutog. U stvari nekako uživam u tome. Ej, modul za daljinsku kontrolu. Ako je ovaj Splinter bio kontrolisan sa daljine, onda možemo da pratimo signal. Momci, ostanite sa robotom, odmah ću da se vratim. Potrebna mi je neka oprema iz laboratorije. Han, izgleda kao da je došlo do nekakvog kvara. Saznali šta je pošlo naopako? Hoću da se kornjače unište. Evo ga, pokazatelj pravca, koji izgleda pokazuje u onom pravcu. Nova misija, vojniče. Penji se. Razumem se. Splinter stopalo mašina je ugašena, gospodaru. Kornjače mora da su otkrile modulu za daljinsku kontrolu i postale svesne naše prisutnosti. Dobro, pusti ih da dođu, ako su dovoljno ludi da pokušaju. Biće mi veliko zadovoljstvo da iscedim njihove živote sopstvenim rukama. Signal dolazi iz tog teretnog broda. Znači, stopala su poslala tog robota Splintera na nas. Ali Karaj vodi stopala i dala nam je svoju reč da će stopala da nas ostave na miru. Žao mi je, sinovi moji.
Ali u ovom slučaju moramo da verujemo u ono što vidimo. Nešto mi govori da ćemo biti stvarno, stvarno brojno nadmašeni. Verovatno, potrebna nam je pomoć da izjednačimo nadmoćnost. Momci, predstavljam vam Zoga, izjednačivača. Dobro, ovo je plan. Mi ćemo da ispitamo brod da vidimo protiv čega se borimo. Spreman za akciju, zapovetniče! Tišina, vojniče! Ovo je važan deo misije. Moramo da ostanemo sakriveni. Žao mi je, ali skrivanje nije moja jača strana, sir. Ma nemoj. Očigledno da nećemo moći njega da vodimo u izviđanje. Majki, ostani ovde i pazi na Zoga. Don, da ti ostani ovde i pazi na Majkija. Ej! Budite spremni za pokret. Kontaktirat ćemo te čim saznamo šta nameravaju stopala. Izgleda da je ovo ulaz. Sekač! Ne, ponovo! Vidim da još uvek ima svoje odelo od gomile gvožđa. Vidi, još robota. Oni proizvode hladnokrvne ubice. Moramo da ih zaustavimo. Ovaj objekat mora da bude potpuno, potpuno uništen. Don, ovo je plan. Moramo da dignemo u vazduh ovaj brod. Da bismo mogli to da uradimo, moramo da ga izvedemo na otvoreno more daleko od grada. Raf, učitelj Splinter i ja ćemo da preuzmemo brod i da ga pokrenemo. Majki, ti i Zog odvezite brod i sačekajte nas na mostu. Don, da li možeš da ga potopiš? E, ako mogu da smislim kako da preuzmem plutajuću laboratoriju stopala koja se nalazi na nekoliko hiljada galona dizela, mogu isto tako i da ostavim Majkija. Gospodaru, otkrili smo da je narušena bezbednost. Pronašli smo nekoliko čuvara u nesvesti. Han, uzmi elitna stopala i pretraži brod. Ako su kornjače, uhvati ih. Hoću lično da ih uništim. Nešto ni u redu, Karaj. Ne, ništa, gospodaru. Izvinite me, idem da stavim brodu u stanje za punu opasnost. Dobar posao, veliki momče, a sad ajmo na prednji jarbol. Ća! Sva ova dokumenta, a ni na jednom ne piše, uključi se. Dobrodošli na brod nakaze. Ja ću vam biti vodič na ovom krstarenju i srećan sam što ćete da doživite bol. Mnogo, mnogo boli. Majki, mislim da bi sada bilo pravo vreme da dovedemo našeg prijatelja. Majki, dolazi!